Vrtić Prvomajski cvet dobit će 5 novih radnih soba posle završene rekonstrukcije, tako će biti stvoreni uslovi za upis još 180 dece. Dve nove radne grupe biće formirane po završetku prve faze radova u septembru. Za uređenje prvog sprata vrtića lokalna samouprava izdvojila je 4,5 miliona dinara. Rade se sva kupatila, rade se i obnavljaju se dve nove kuhinje i vrši se pregrađivanje nekih velikih prostorija unutrašnjosti za potrebe novih vaspitnih grupa. Dobit ćemo nadogradnjom negde oko 300 kvadrata novog prostora, dobit ćemo nekoliko novih vaspitnih grupa i stvorit ćemo uslove za blizu 500 mališana. Mislim da je to ravno izgradnju novog vrtića, jer ova nadogradnja od 300 kvadrata je skoro kao izgradnja novog vrtića Bambi. I ja sam siguran da ćemo mi na ovaj način eliminisati liste čekanja i daj Bože da ima još više dece da ima potrebe da i druge vrtiće nadograđujemo. Narednom fazom predviđeni su radovi na drugom spratu. 10 miliona dinara dodeljeno je predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj na konkursu kabineta ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacijonu politiku, a grad Pirot učestvuje sa 2,5 miliona dinara. Već od oktobra meseca počinju radovi na drugom spratu. Dograđujemo 4 radne sobe, prostorija za trijažu i igraonicu koja je, misli smo, potrebna našoj deci i roditeljima. To je nešto novo. Igraonicu imaće samo ovaj vrtić. Osim kupatila koja već renoviramo, radimo i na kupatilu za decu sa invaliditetom koje nismo ovde imali. I stvorit ćemo uslove za bolji rad sa decom, za bolji boravak dece u našem vrtiću. Treća faza, planirana za narednu godinu, predviđa uređenje fasade i dvorišta vrtića.